smenar. A ona meni kaže prije, kad si ti prošao, kaže, ej, si čula kako sam jutro odgovorila Đedovića, a ja jutro ne da nisam bila u emisiji, ja bila vani. Joj, jeba majka. Što je rekao? Kaže, ma rekao mi kao nešto, ja rekao, a vjerovatno ti rekao nešto što smo ti mi svi rekli, što ne razumijem. Šta mi je odgovorila, e, ti moj, ti pametnjak. Bravo, e. Rekao, daj, prije, nemoj da se sprdaš, normalno, mima. Rekao, šta pozitivno hoćeš da ti kaže, ne razumijem. Svi ti govorimo isto, katastrofa ste jedno i drugo, on još crnji od tebe, ali ti si katastrofa svakako. Ona jedna misli da je uspjela što mi nešto kao rekla, rekla mi šta ti pametnjakoviću hoćeš. Baš ne mogu više da slušam Marka. Baš mu uvredila, je rekao Bogalju, nenormalno. Jer ti kad si popio svu pamet sveta, je rekao, ne znam da li sam pamet, ali kosu sam popio. A mrštano. Došla posle izmene cvjetjeni, ja kažem, svi ti retardi. Jeli stvarno? Zamisli ti devojka, švalerka, zamera čoveku što je loš prema svoj, što je loš kao ispo prema decu. Ho, ja kažem, pa ja to kažem. Ja kažem, retardušo, to si znala i kad si se smuvala s njim. Ispred pušio, ja kažem, retardušo, to si znala i kad si se smuvala s njim. Što mu tad nisi tamo, pa taj sam ga voljela. Pa reci da je razlog da ga ne voliš, to je sasvim dovoljno, ne da izmišljaš te idiotske razloge. Reci, ne, volim te i neću, bre, pa ne mogu na silu s nekim. Moće, bre, da se, ono što kažu, ali stvarno je tako, hoće da se opere. S druge strane, hoće i on da se opere i to je to, razumiješ, ne možeš da se opereš. Kukavice, kad izađeš vani, poželjiš da se svi zaborave. Da postojiš, a ne da se opereš. I nisi jedin, ali. Ja, njima niko ništa ne zamera, vide su retardirani. Razumeš, ono? Dobro, i to ti. Šta imaš ti njima da zameriš kad su ljudi retardirani? I to je istina. Kad vidiš da je retard do retarda, razumeš šta ti njima da zameriš. Ovo je ne menja ton. U istom tonu priča, u istom tonu čovjek peva, u istom tonu živi. A sve krši u ovom okolo i nikomu ništa ne zamera zato što, eto tako, zato što vide da nisu tačni. Razumeš ono šta je ti njima. Oni su najidealnija tema da se istresu jaja na njima. Ja, znaš zašto su iritantni oboje? Ova skiči, ova... Sačuvaj me, Bože, bre. Idi, bre, u pičku materinu, budalo jedno. Znaš, i nije to zato što je njihova tema interesantna. Oni su joj obesmislili. Oni nisu ni sami sebi interesantni, a ne nekome drugome. Razumeš? Upali, evo, on sad priča sa ovom. Jo, čuti, ne pominje, on priča sad s ovom. Ne mogu da ih gleda, Marko. Razumeš, ne zato što su oni... Ne zato što je ta tema interesantna, nego zato što su oni iritantni. Što bih... Svako zalio kofom govana. Bukvalno bih, svi bih ovako zalili jer nema svrhe. Nemam komentar, ali imam kofu govana i pup na njih. I prođeš bez ikakvog stresa. Što ne crnje, jutro ja i ja idem da spavam, Mića već zaspao i vidim ja ova čeka i on čeka da mi zaspijemo, da oni priča. Kao da ja ne znam da će oni da pričaju kad mi zaspijemo. Daj, bro, bi ja vanredno izbacio, veruj. Devojko, blamiraš nas, molim te, ko Boga. Govori sinoć Rešićki, kaže ti, meni rekla da je Delio slavala Sanđu. Pa kao nacija, ne bi znala ti znaš. Nacija, ne bi znala ti znaš. Jo, ne mogu. Ne vrijedi. Taman kad pomisliš... Kad baciš kosku da je realna. Ali ne baciš kosku da kažeš, Anđela se smuvala s Ponijem, druže, pa što će da mi povijem. Kao niko nije znao, ti si nam otvorio oči posle 9 mjeseci. Da, Anđela i Lepi Mića su u vezi već 15 godina. Da, nevjerovatno. Kad je imala 10. Nevjerovatno. Znaš, to ti koska druži u pičku materi. Da su Gruja i Mima idealni jedno za drugo, došla ova koja sam shvatila da zapravo njih troje su idealni. Svo troje, jedno za drugo. Svi treba se smuvajem. Ova je pečat na njih dvoje. Totalni cirkus da naprave. Ne, ovo je... Ajde, sad će klipovi za 3 sata, ne brini. Nadam se da neće, da će neka igrica nešto manjke. Misliš da ne... A šta je? Šta više? Pa ništa, ovo samo bez veze, nema više. Pritom pustiš najobičniji klip, ljudi hoće se diskvalifikuju. Da, upravo su. A nema, izgubili su sve i boli kurac, razumiješ? Juče. A uz sve to... Se potpali Filip, sva sreća, pa je Mensur izašao sinoć. Sve to se potpali Filip. Da! Na ivici živaca su i on, i jedan i drugi. A ovaj ne propušta priliku da ga podvuče negde i provuče. Što vi ovo, što vi... Svako, ovo je primjer za sve. Isto kada izađem napolje pa da kukam što neko ima 15 miliona evra, ja nemam. Da. I kako to tako? I da pitam predsjednika države, jel, kako ovaj u ovoj državi ima 15 miliona evra, a ovaj ne. Mislim, to mi je takva teorija da tu veze ne... Znaš, ali ne mogu, ja ne mogu da se objašnjavam. Jer vidi, sve od samog starta je pogrešno. Znači, nema jedna stvar koja je ispravna. I sve od samog starta je pogrešno. Jel razumeš? I sad ja na kraju da mu objašnjavam sve. Ne možeš ni da objasniš, on je lik kome ne možeš objasniti. On će se zauvek držati tih nekih svojih stvari i sve više i više propadati. Da. Jebi, takav lik.
Totalno se pogubio, skroz. Ma nije se pogubio takav. A, jer, ja ne mogu da shvatim, ne znam da li on iste ovakve teorije imao u toj trećoj sezoni. Je li isto ovako bilo? Pa imao je, samo što je, ovaj, da, imao je, nego je samo... Nije ovako čudno pričao, znaš. Šta je ovo? Ne znam. On pričao sad vremeno ništa, neka, on stvarno ništa, ljudi, ne ništa, kaže. Pa ja ne razumem ništa što kaže. Niko ne razumije, njega razumem taj live kult upastio. Razumem u delovima, razumeš. To ti je kao da dođeš na čas matematike, a da pričaš malo srpski, malo engleski, malo geografiju, malo biologiju, malo prirodu i društvo. A sve to na tom istom času iz tipa nekog petog predmeta. Da. Da nijedna tema veze nema se. Nema veze s mozom. Ali u njegovoj glavi ima. I onda kaže da li mi ko razumije, mi svi gledamo pogubljeni. Što je problem? Što u njegovoj glavi, nažalost, to ima veze. Da. Čim priča, tako da. Razumeš? Zato ja kažem da su ta stanja psihotična stanja. Razumeš, to su psihotične stanje, jer samo ljudi ti vide to što pričaju u tom trenutku, misle da to ima neki logičan spoj, a nema nikakav, razumeš li me? I misle da je, ubeđeni su u stvari, da je to tako, a to nema veze s mozgom. Da. Razumeš li me? Da. To nema utemeljenje u realnosti. Zato i mislim da ima psihozu, za drugu psihozu. I to maničnu neku, znaš. Znaš, ima manije gonjenja, ima, znaš, manije gonjenja, teorije zavera, strahovi za bezbednost, za život, za strahovi od napada, od ovoga su karakteristični za taj psihotični stan. Taj bijes koji ne nama. Zašto si naša ti, Stefanije Rešićka, najčestitija? Da. Najčestitija. Znaš, to su... Angelo! To su stvari... Časnije. Ajde! Dobro, to ti je to. Znaš, to su stanja koja, kada vidiš, prepoznaješ psihotično stanje. Znaš, on misli da njega neko goni, da su svi protiv njega. Pa nikoga ne... Ali zaista, oni Mića se svađaju pa se svađaju, ali nikoga ne dira. Ma koga briga, nikoga... šta će Mića da ti kaže? Nema... Mića napadne svakoga, Mića po Mića. Ma da, do sad ako nisu navikli na Miću, neću. Jel me zvao neko? Da. Stav. Evo me. Drugo. Šta je palo? Prsten. Bože. Kakve upale imam od juče, više ne vesla, pa da će svijet... A što ne nosiš te prste na ruci nego tako? Nosim, nego sam ostavila kad sam prala ruke. Ne mogu ja, kad se kupam, generalno to meni smeta sve što mi stoji na ruci, to kad perem ruke, to osjećam se kao da mi se tul nije opravio. Tako da on ima te neke, ali sada kreneš da mu objašnjavaš bilo šta, ne postoji mogućnost. Nema, Bože, pomozi. Ma nema to, ja mi, kad je Stefan digao ruke, tu nema šta više da se priča. Ne. Šta ti je? E, drži ove baterije. Drži ove baterije kod tebe. To su nam za Šakijevu mašinicu. Ne, damo im. Samo dve ponesi posle. Milica, da je njega vodila kroz sve ovo. Ma bre, šta je s tobom? Pusti, vidiš da čovek... Znaš, oni pričaju... Još crnijeg, ja bi im zabranio to u realitiju. Ne bi ja to tolerisao. Šta, kako izgleda, kako će narod da vidi. Druže, ti si došao ovde da budete vi, a ne to kako će narod videti. Niste vi plaćeni za to da narod vidi, nego da budete vi. Ja bi zabranio to. Evo od mene pravi ovo, evo od mene pravi ono. Evo vidiš šta mi radi. Znaš to, druže, na direktnu temu direktno odgovarate. Normalno. Ne znam ko će objasniti ovim ljudima da je poenta u međuljudskom odnosu njihovom. Znači, svi onda odnosi, ako se tako gleda, svi su odnosi fake. Da. Da bi narod video ovo ili ono, da bi videli. Ako ja od tebe pravim monstruma, a pre toga sam pravio najboljeg, znači ti si, ako je to zbog naroda te pravi monstrumom, onda sam te zbog naroda bi pravio najbolji. Razumeš li me? Ako ti sad ispadaš u odnosu sa mnom monstrum, a bio si sa mnom dobar, onda sam to isto ispadao si. Ne, gospodo. O direktnim odnosima, o direktnim problemima pričate na direktan način. Kome nije jasno, honorar? Svima.
Da li si ti mene ikad čula šta kako ispada? Nikad, bre, pa normalna stvar. I kad kažem, boli dupe, i kad kažem ispao si takav i takav u toj situaciji, mislim, u mojoj vizuri ispadaš. Ne, ovi ljudi su stvarno neverovatni. Samo mediji. A i nije ni čudo. Milica, Miljana i Dalila. Tako ti je, Dalila, Miljana, Milica. Milica treće mjesto, Miljana prvo i Dalila drugo. Je li stvarno? Miljana je prvo bila mjesto. Miljana prvo. Moguće, da. Da, pa kad je se tu gađala Milanović. Znam, a onda je za zavidnost bila prva. Znam da je negdje bila druga, tačno. Ovaj, znaš, ali nije mi ni čudo. Ovi ljudi, generalno nisu ljudi iz grada. Vidiš ti odakle su ljudi koji, znaš, ovi su dovedeni negde s nekih drugih krajeva sveta, iz nekih malih sredina. Iz ovoga sam misliti kad oni vide Velegrad, druže, ko što je Beograd, pa još Pink televiziju, druže, ceo svete gleda. Da, ono kao i sunce te jebalo, pa dobiješ neko pitanje. Ulep te jebo, njima je to. Pa vidi, pa ima popuše, ovu pepeljaru ovdje ima da popuše, samo da su u Beogradu i na Pinku, šta je s vama? Istina. Na, nemoj da me zajebavaš. Obrati im se, voditelj, oni bitni, sunce, ti jebem, dojuče nisu ni njihovima bili bitni. Ni njihovi mali bukva. Šta ti je, pa da su im bili bitni, ne bi ovakvi bili. Pa da su im bili bitni, ne bi ih ovako vaspitavali. Da. Nego aj puštaš po putu, ba dete pustiš i tamo nek se zavrzuje, tamo negde. Masti hleba, jaleve, paprike i oni misle to je odgajanje deteta. Kaže, šta ti falilo? Kaže, je li imaš da obuješ? Kaže, je li imaš da pojedeš? Znaš, ima to stvarno jeste. Pa da, oni misle da je to dovoljno. Jeste, znaš, da. Nažalost. Kaže, šta ti je? Uvek si, kaže, ima, uvek ste imali, ste hteli trenerku. Ja sam ti kupio trenerku. Jesi htela patike? Jesam ti kupio patike. Majke mi. A stvarno je tako, da. Kuvano. Znaš, to je poenta, razumeš, ono, to su ti stvari. Moraš kuvano, kaže, jednom dnevno da jedeš. Okej, okay, ali to je najsporednija stvar u životu, naravno. Da je... ja ako jednog dana dobijem dete, guruću ga tebi da ga ti odgledam. Pa da, pa ja šta sam ja budala, ne znam, ja napravim kretena nekog. Sam budala. Ja, strika se za... Marko. A, zazim. Da, da. Mogu misliti na šta bi to ličilo. Dobili bi drugog Lucifera. Čeva ti, more, ko zna šta bi to bilo. Ne buci me za jezik. Ne počnem da lajem. Se ne oglasi i Bog i narod. Znaš, ono ne zna se... Razumeš kao? Da. Kupi dete tu. Patik je druža ono što je čist kreten, ono to veze nema sa životom. Napraviš mimas. Povuče tamo na neku babu s one tamo strane. Ne znaš ni ko su ni šta su. Lepce, Zorica su. Ha? Baba se Zorica. Tako je rekla da, se zove baba. Šedi, gledaj, idući u klipu, rekao pozdrav za Baks. Užas. Ja umolo, ja što je rekao? Kada je rekao Braks. Da, da, je li stvarno to rekao? Jeste. A dobro, šta će? Duša, to je jedina, evo, ti si toliko godina, ti znaš sve, to je jedina muška osoba koju ja znam da je dobila nadimak u svoju ljubavnicu. Obično ljubavnice nazivaju ti... Prvi put čujem da je neko po svojoj ljubavnici dobio nadimak. Ljudi bre, ja ljudi bre sprdnja totalno, razumiješ ono. Ali postoji još nešto, sad ćemo i nju da zovemo Dias. Dias. Ako ne bude nominovan. Sačuvaj Bože, sačuvaj Bože. Uči. Šta neš raj danas ono, a? Neš danas raj to ono? Ne mogu bre, premoren se, umoran. Šta ne? Htio radit na radiju, aerobik. Da mu pusti muziku da radi, onda, ja onda, onda rad na sebi su im silikoni. Sad sam to htjela da kažem. I ovaj, i teretana. I ovo. I teretana. I onda ti je to tek. Nekontrolisana masa. Bez mozga. To. Pa to ti je sad kad se izađe, sačuva, odmah idemo. Ja to kad bi video, ja bi poslao dete negde na selo da radi na njivi. Šta da iskoristi to što je radilo na sebi. Pa samo bi mi za to bilo, pa šta? Šta da ga pustim ovako među narod?
da me bruka. Aj, si hteo patike, jesi dobio patike. U Šakina pušava, kaže, priđe ti javno da ste kurva, kaže. Koga? Ne, pojma. Nije smešno, istina živa. Jer vidi, sve će nam ovo nenormalnije i nenormalnije biti kako nam se mozak bude vraćao napolje. Sad kreće mozak polako da ti se vraća napolje. I da ne možeš da veruješ gde se nalaziš i ko su ovi ljudi. Ne možeš da veruješ. Vjeruj mi, ja već odavno ne mogu da vjerujem šta slušam i šta pričaju. Ali sam rekao ja sam... sedim, ćutim i gledam, ja sam frapiran. Znaš, baš onako... To sam nešto kao što sam sinoć rekao. Za mene reality, za ove moje pacijente, je počeo kad sam ušao, završio se svadbom, ovo ostalo je gratis. Ko Zdravko Čolić uz duel? Prašak. I to je to. Znaš, delili takve zvezde, CD uz prašak za gaće i krpe. Pa kao to kad sam vidio, to mi ne može izaći iz pameti još 300 godina da živim. Kao uz duel prašak dobijete i CD Zdravka Čolića, ja frapiram. Ima li normalnu temu, gruja si bija? Ovo, s kim se osveđa? Nemam pojma. Ćemo prišetiti kruž.